izražavam izvinjenje ljudima koji su gledali ovu sednicu na neprimjerenom ponašanju nekih odbornika. Ja ovo za 15 godina koliko sam gradonačelnik i skoro evo 20 godina koliko sam odbornik nisam doživeo, ali to govori o tome odbornici koji se tako ponašaju. Ja mislim da takve vrste ponašanja i reči koje smo sada izgovorili, insinuacije, ne treba da budu deo političkog života. Ali to govori o njima, šta da radi. Znači, više govori ljudi koji to rade, nego onima kojima se to upućuje ili radi. Još jednom se izvinjavam ljudima koji su gledali, još više se izvinjavam odbornicima koji su strpljivo tu slušali i glasali. Oni su više puta uvređeni od strane nekih govornika, da ne znaju šta glasaju, da ne čitaju materijal i tako dalje, tako dalje. Ali eto, neka ljudi prosude ko se kako ponaša. Najbitnije za nas da su sve tačke dnevnog reda i sada usvojene. Veoma bitne tačke dnevnog reda smo imali, kao što je statut, kao što je rebalans budžeta. Ja sam najavio prilikom usvajanja budžeta da će rebalans budžeta biti upravo ovoliko, oko 320-30, sad je ispalo 350 miliona dinara. Neko ko je pričao prilikom usvajanja budžeta da su to lepe želje ili neistine, je još jednom demantovan. Što se tiče samog prostornog plana, znači nemamo nikakvih problema da iz prostornog plana budu izbačene ili da ne budu uvrštene male hidrocentrale. Rekao je i načelnik odeljenja za urbanizam da će prostorni plan tokom izrade prostornog plana, dakle da se traže mišljenja svih relevantnih institucija, Zavod za zaštitu prirode, vodoprivrede, svih nadležnih ministarstava, u ostalom i ministarstva ekologije. Ja sam juče uputio i dopis ministru ekologije Trivanu da ako već kaže da su nepotrebne hidrocentrale u zaštićenom prirodnom području, to pretoči u zakonsko rešenje, koje ćemo mi naravno podržati i poštovati i time na neki način rešiti ovu dilemu. Dakle, mi nismo ti koji izdaje dozvole, bilo koja institucija kao što je Vodoprivreda i Zavod zaštite životne sredine može da uskrati rešenje i malih hidrocentrala ne bi bilo. A ako su oni već izdali sva rešenja, onda smo mi po zakonu jednostavno dužni da damo deo prolaza ili službenost prolaza na što nas obavezuje i zakon o planiranju i linijska infrastruktura i tako dalje, tako dalje. Tako da su sve insinuacije koje se ovde navode u stvari pokušaj da se to pretoči u političke poene. Da li će im to uspeti, ne znam, nešto ne vidim da im ide od ruke, na kraju krajeva videli smo i protest, ja kažem uvažavam sve i čak kažem da mirni protesti su zaista neki normalni vid demokratije, ali bez vređanja. A čuli smo mnogo uvreda bez ikakvih razloga.